Pre Zrenjanina idemo do severa Vojvodine, gde je običaj da na katolički uskršnji ponedeljak mladići polivaju devojke vodom ili parfemima, zbog čega se još zove i vodeni. Otkud ovaj običaj saznaćemo od naše novinarke Rade Stajić. Rado, dakle nam se ovoga puta javljaš i da li si u prilici da nama i našim gledalcima dočaraš taj zanimljivi običaj koji smo najavili? Javljamo se sa Salaša Grge Pećarića na Bikovu kod Subotice i kao što ste rekli, na uskršnji ponedeljak koji se naziva još i vodeni zbog toga što je običaj da mladići polivaju devojke vodom ili parfemima kako bi bile lepe i zdrave, a za uzvrat dobijaju poklone. Više o tome reći će nam Vesna Takač iz Kuda Aleksandrovo. Vesna, dobro jutro. Evo ovde na Salašu, kao da smo se vratili u prošlost, u narodnim nošnjama, muzičari, momci i devojke. Kakav je običaj, šta je to u stvari polivanje i kakav je to običaj na vodeni ponedeljak? To se obično posle Uskrsa na taj ponedeljak, to je stvarno ponedeljak, nema srede, utorka, četvrtka, voden ponedeljak. Znači, polivaju, dolaze momci kod cura, kod devojaka da ih poliju, znači skupe se momci na selu, nekada je bilo na selu, znači od kuće do kuće se ide, oni znaju gde se devojke nalaze i dolaze da ih poliju. Mislim, i sad, evo, prikaz je jedan kako to sve kod nas izgleda, evo, trećeg godina kako mi to radimo i uspešno smo uradili. Vi pripadate kulturno-umetničkom društvu Aleksandrovo. Da li su ove devojke u narodnim nošnjama, mladići, muzičari i deo tog tima, tog kuda? I kako to da ste upravo dešava evo na ovom Salašu ovaj prikaz? Pa da, to su devojke i momci svi iz Kuda Aleksandrovo i muzika, tako da mi, mislim, što kažu moja su deca tu, Čika Grigel nam se pridružio, to je njegov Salaš, znači mi sa njim sarađujemo, sva dešavanja Bunjevačka da radimo ovde, sva snimanja radimo na ovom Salašu, tako da svake godine smo tu i deca hoće rado i uključujemo ove mlađe, tako da se to ne bi zaboravilo. Evo vidimo, devojke i momci približavaju se bunaru. Pretpostavljam da će sada bude to polivanje. Zašto baš voda iz bunara u ovo doba? Sad je lep dan, ali nekada je i hladno. Čujem da je pre bilo, uprkos tome što su devojke puno puta morale da se presvlače, ponos da je devojka što više puta polivena i da je što više darova dala. Da, što kažu, polivaju se vodom. Nekad se polivalo vodom, nije bilo parfema, nije bilo tih, znači, momci, čistu vodu, najzdravije je bilo iz bunara, normalno. I što više je bilo polivača, što više je devojka imala na štriku da se suši, više je imala polivača, znači daruje se jaje i naranđa. I zakite se momci sa cvećem, počaste se i momci posle idu dalje u druge kuće da obilaze devojke. Da li su to, da kažem, udavače? Da li je to i dokaz ko se kome dopada, pa ga zato poliva i zato daruje? Pa jeste, obično su to devojke predudaju ili tako od 15-16 godina, znači obično momci dolaze kod devojka koji im se sviđa, pa od tog polivanja može da budu i svatovi i, znači, što kažu, nekada je tako bilo. Lep običaj i veoma radostan, to je i prilika za slavlje, za deljenje i poklanjanje šarenih jaja. Koliko je to, pored ovakvih prikaza na Salašima, i dalje ostao kao običaj koji poštuje većina građana koji proslavljaju katolički Uskrs? Pa, jedno 10 godina nije se to radilo, znači počelo je da izumire, pa smo onda mi došli na ideju zašto mi to ne bi uradili. Mislim, kad imamo folklor, imamo nošnje, imamo sve, imamo Salaš, i onda smo došli na ideju, pitali Čika Grgu, on je pristao i mi je od treća godina kako se to radi, znači poselimo i sad ćemo ići na Bikovo isto da prikažemo prikaz ovaj polivanja, znači hoćemo da ponovo da se to odradi, da deca znaju šta je to. Ona je sad parfemom i polovina neće ni da se polivaju, ali hoćemo da vratimo taj stari običaj. To je lepo i šta ja znam, nama se sviđa.
posle polivanja, jel sledi još neko slavlje, možda da se i počasti, da se jedu šarena jaja ili druženje? Pa to obično, šta ja znam, kuće po ono, kolačima počaste, ove polivače, ali to je čitav dan teče. Znači, momci od ujutru do uveče idu po kućama, znači, a desu, uveče gde se zateknu zadnje, e tamo je muzika, e tamo se onda slavi završetak tog dana. Znači, i onda pogledaju koliko su jaja kod koga dobili, naranđe, i onda se ta jaja jedu sa šunkom i kobasicom. Hvala vam, Vesta, što ste nam pojasnili ove lepe običaje. Evo, dakle, bili ste u prilici da čujete, nadam se, i da vidite kakvi su običaji za vodeni ponedeljak i kako to izgleda ovde na salažu Grge Pećarića na Bikovu. Verujemo da će devojke mnogo puta danas biti polivene, ali i da će momci sakupiti mnogo šarenih jaja i poklona i da će uživati tokom celog ovog dana vodenog ponedeljka. Toliko za ovo javljanje sa salaša. Studio. Hvala na ovom lepom predstavljanju, lepog običaja. Da, baš nas je vratio i u prošlost i pravi vojvođanski ambijent. Jeste, sjajno. Uvijek lepa slika sa severa od naše Rade.